Najveću pažnju predstavnika opozicionih stranaka izazvao je novi rebalans budžeta za ovu godinu, koji između ostalog podrazumeva nova infrastrukturna ulaganja u Novu Pazovu, koja se odnose na izgradnju kanalizacione mreže i rešavanje problema odvođenja atmosferskih voda u 10 najkritičnijih ulica u ovom naselju, za što će biti utrošeno 228 miliona dinara. Lokalni odbornici dali su saglasnost da se postojeća javna rasveta zameni LED tehnologijom, a bilo je reči i o programu poslovanja javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Izvestiocima ovog preduzeća postavljeno je sledeće pitanje. Postoji li mogućnost da javno preduzeće Vodovod i kanalizacija izvrši izgradnju kanalizacije u Novoj Pazovi? Sredstva koja su namenjena za izgradnju kanalizacije prebaciti Vodovodu, koji će tim poslom imati zaradu minimum 20 miliona, i sa tim sredstvima Vodovod može odmah da krene u zamenu azbestnih cevi. Mi u svom statutu smo registrovani samo za održavanje, znači kanalizacione mreže, što ne mora da znači da ne u nekom dogovoru s opštinom ne bi mogli. Ali naravno, tu bi morali tehnički da se opremimo, jer je kanalizacija na velikim dubinama, znači do 3-4 metra, morali bi još da primimo nekih, da kažem, stručnjaka koji bi vodili gradilište. Pored odborničkih pitanja koja su se odnosila između ostalog i na komunalne probleme, na 30. sednici razrešenje dužnosti dosadašnji direktor Staropazovačkog doma zdravlja Aleksandar Omerović, te na njegovo mesto na period od 6 meseci imenovana doktorka Snežana Tabaković. Zahvaljujem se svim kolegama, odbornicima i prisutnim građanima za ukazano poverenje za imenovanje na mesto VD direktora. Iz tog razloga ja vraćam mandat ovoj skupštini. Usvojeni su i novi statuti obe preškolske ustanove, a predsednik Skupštine opštine Stara Pazova zakazao je svečanu sednicu 2. avgusta kada se obeležava Dan opštine, koja će se održati u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi.